Veliki akcenat i prethodnih godina stavljali ste na bezbednost svih posetioca manifestacije. Srećom, negde u tom smislu policijska uprava u Zrenjaninu nikada i nije imala puno posla. Šta ste po pitanju toga ove godine preduzeli? Mnogo toga radimo prethodnih dana, prethodnih nedelja, prethodnih meseci što se tiče te organizacije i bezbednosti same manifestacije. Praktično nam je to najvažnije. Vidite šta se dešava i na drugim manifestacijama, u drugim opštinama, u drugim gradovima, državama. Moramo da sprečimo što možemo da sprečimo, tako da i ove godine veliki akcenat dajemo što se tiče bezbednosti. Nije samo policijska uprava angažovana, tu postoji i obezbeđenje koje je angažovano dodatno, komunalna policija, poljočuvarska služba, sva obezbeđenja iz gradske uprave i naših preduzeća. Mnogo ljudi je angažovano da bi naši građani bili bezbedni, naši građani i gosti koji dođu sa strane, i pokušat ćemo da sve to ponovimo kao prethodnih godina i da naša manifestacija bude najbezbednija manifestacija u Srbiji. Siguran sam da je Belo dugme jedna od najpopularnijih grupa sa prostora bivše Jugoslavije, možda i šire, i ja se stvarno nadam dobrom programu, dobrom provodu i da će naši gosti biti zadovoljni. Imali smo prilike da vidimo i da gosti iz Slovačke čak dolaze na koncert Bijelog dugmeta. Jeste, Slovačke, da. Bosna i Hercegovina, mislim da ne trebam da pričam, Crna Gora, Makedonija, imat ćemo dosta gosti. Da li vi lično slušate Bijelo dugme i da. Koja vam je omiljena pesma? Slušam možda Bitanga i Princeze, recimo. Odličan izbor, a s obzirom da ipak pivski dani su i pivske noći su u pitanju narednih nedelju dana, evo i ovde kod nas na stolu danas stoji pivo. Koje vam je omiljeno? U stvari, da li ga konzumirate, prvo da vas pitam, a ako da, koje vam je omiljeno? Konzumiram pivo, više preferiram tamno pivo, crno pivo od ovoga. Moje omiljeno pivo je Porter i ja se stvarno nadam da će se vrlo brzo pokrenuti proizvodnja i tog piva, a dok nema našeg piva, i druga crna piva su dobro.